recimo kad sam ja bio mlađi, titula na svetskim prvenstvima nije bila samo svetski prvak, nego je bila recimo Mr. Univerzum, na engleski Mr. Universe. I to smatrao kao najveća titula. Jer univerzum je veće nego zemlja. Jer univerzum to je kosmos. Znači, pobednik kosmosa. Najlepši čovjek, najlepša žena. Onda je bilo Mr. Sveta. Svet, to je znači svet na zemlji. Nama poznati svet, kontinenti. Znači, to su dve potpuno različite titule, iako su obe dve svetske. A to svetski prvak, to je tek mnogo kasnije došlo. U moje vreme, kad sam ja bio mlad, najcenjenija titula je bila NABA u Londonu. Posle to preselio u Birmingham, pa u Australiju i tako dalje, i to više nije to. Znači, svi američki asovi, čak i oni koji su pobeđivali na Olimpiji, Schwarzenegger, Oliva, Colombo, Zen, Boerko, ne mogu se da setim, Chris Dickerson, svi su oni išli u NABU, u konkurentsku firmu. Ne bi oni išli, ako je ono u Americi glavno, na manje glavno. Neki su čak i gubili. Neće Bill Perl, on je gubio. Ne, Sergio Oliva je gubio. Bill Perl je pobedio. I hoću da kažem, ceni se znači i u kojoj kući, u kom vremenu je to bilo. Recimo, neki fakultet dođe na loš glas, kao fakultet u Kragujevcu. Kaže, tamo završavaš medicinu ovako, samo prolaziš. A nije isto, završiš medicinu u Beogradu na državnom fakultetu, pa nije isto na privatno. I tako isto, zavisi u kojoj federaciji idem. Ja sam pobedio. Doduše ne na svetskom, ali na nekim, recimo, jugoslovenskim prvenstvima, u JPB-u, oni kažu da je to najjača federacija, a sad možda jeste, pre nije bila NABA, je bila bolje. Ja sam pobedio u NABI, u VABI, u IBFA, u VFF-u. Faktički, imam pobede u svim federacijama. Ne u isto vreme i ne za iste titule.